jedan kandidat je napustio takmičenje za prvog poslastičara Srbije. Da li će kandidati uspeti da izvrše zadatke? Takmičari Horča Rolija slavi 7. rođendan, a vaš današnji zadatak je da napravite tortu za ovu priliku. Samo, torta koju pravite mora imati toliko spratova koliko naš hor puni. Dakle, večeras pravite 7 spratova. Srećno! Drugari, koju tortu želite da probate? Ovu ili ovu? Ovu. Svi su odlučili. Kako vam se čini? Ovo je najbolja. Ovo je meni najbolja. Ovo je najbolja? To je najbolja. Ovo je sledeće pitanje. Ja volim najviše voćne. Nikola, voćne, dobro. Ko će biti prvi poslastičar Srbije? Pogledajte u nedelju. Samo na televiziji Pink.